mi se sad kao zvanično upoznamo ti ja. Da. Ja sam pratio utakmice, gledao, pretpostavljam ste čitao naš portal. Jes, ja sam povremeno sam pratio. I kako je onako utisak kad čutiš? Pa, dosta sam zadovoljan s obzirom da će, nadam se da će to privući pažnju domaće publike, tako da. Vidjet ćemo u subotu kako će biti posvećenost. Hajde malo o sebi. Ko si, gde si, počeo? Miloš Vukićević, počeo sam u Napretku iz Kruševca, koji nam sada upravo dolazi. Zatim proveo sam zadnjih 5 godina u Mađarskoj i sada sam došao ovde sa zadovoljstvom. Jesi iz Mađarske došao kući u Kruševac ili... Da bi te pitao nešto drugo. Pa... Bio sam u Kruševcu. Odakle si ti? Da, iz Kralja u suštini, ali sam porastao u Kruševcu. Da. Od 7. godine sam u Kruševcu, tako kad da... Kad si krenuo iz te Mađarske, odnosno kad si dobio poziv za Pirot, što ti prvo palo napoli? Gde ću tamo ili šta si znamo ti? Pa ne, dobio sam sasvim odlične informacije gde dolazim, kod koga dolazim, koji su ljudi uključeni u rad i nisam se dvumio. Nisi uopšte. Pirot ima svoju tradiciju, ima poznate ljude u svetu. Imamo korene, kako što kažem. Naravno, upoznat sam se sa time. Dobro, sam taj dolazak, treninzi, to ti nije teško palo, ti si profesionalac. Nije. Stvarno sam zadovoljan i vidim i za sebe priliku takođe da napredujem ovde, kao i ovi mladi momci što su tu, tako da... Ova pobeda je jako bitna, bitna za atmosferu, bitna za dolazak tvojih Kruševljana. Ja sam gledao utakmicu, nekako sam od prvog trenutka video da ćemo ih dobiti. Jeste vi to osetili? Jeste osetili taj vetar neki u sebi, u leđima? Pa nismo ni sumnjeni jednog trenutka da ćemo dobiti utakmicu. Mislim, na svaku utakmicu svako idemo da dobijemo, pa tako i ovu sada treba da dobiti napredak od kuće da bi se potvrdila ta pobeda na strani, jer ta pobeda na strani nema nikakav uticaj ako sada ne dobijemo napredak od kuće. Znači treba se over i break, što kažeš. Tako je. Dobro, ti si iskusniji košarkaš, ima tu dosta mlađih, neka koncepcija ovog kluba je da se prate mlađi igrači, da se razvijaju, a i da pravimo rezultat. To je nekako dosta složeno, dosta teško. Da, ali ima dosta talentovanih momaka, tako da ne vidim da će tu biti bilo kakvih problema, samo domaća publika će trebati biti strpljiva za sve njih, zašto su dosta mladi. Nisu iskusni, ali su puni talenta, tako da... Sad si ih vidio tamo, jesi vidio da ima u njima drskost, ona pozitivna, sportska, borbeno želja, znanje? Čekamo još nekada da se probude, ali bez sumnje to su vrlo talentovani mladi momci i sigurno sam da će jednog dana biti ozbiljni košarkaš. Evo da pozdravim Jadrana, čestitam na pobedi. Zoki, nemoj da bežiš. Da, vidimo se. Tu je Jadran, poznato ime, evo, da pomenemo, iza svega stoji Mirotić, tu je Kari, grad podržava košarku. To je neka sigurnost za vas, primljeni ste, verujem, ovde, sve ono što je život, a što nije parket, pretpostavljam da je sve u redu. Da, sve po propisima, što bi se reklo, sve u najboljem redu. Jadran i ostali vode računa svima nama, mladim igračima, pogotovo mi stariji smo tu da ih i malo pripomognemo nekim savjetima i na terenu i van njega takođe. Pirot, grad, a sve okej? Okay. Sve super. Neću te pitam za noćni život i devojke, ali... Još nismo imali nešto mnogo prilika da iskusimo to, ali taj noćni život u Pirotu, ali bit će, nadam se. Bit će. Dobro, hajde da ih dobijem. Ja se nadam da će tako i biti. E da zovemo publiku, vidjet ćeš nekada Bog da sve bude u redu, da možda se dođe. Da, već sam čuo da su pirotske tribine uvek pune, tako da isto to očekujem i sada. Zagrmit ću. Ajde, neka se sreće. Hvala, vidimo se.